Vasilije Đurašinović. O, gdje si, Serpiko? Šta je bilo, Švrću? Ajde, šta je bilo? Kad ste već ovde, htio bih da vam postavim par pitanja. A ja bih htio da te šutne nogom u stomak da povratiš govno, eto to. To je legalno sve. Imam papire ispod sica. Što je bilo? Što je? Ona dva odela u Nemanjima. Bili su u komisiji za prodaju državnog zemljišta. Izgleda su se zamirali nekim zajebanim ljudima.